Da dokitimo mi našu Jelku Marinče. Da, sve nam je lepše i lepša. Da. Da. Ukrase koje možemo napraviti sami u candy stilu, jer tako nam je tema ove nove godine, da nam bude slatka ova 2021. Najslađa što može. Trebalo bi, zaslužili smo. Ja mislim, da, da. Pa evo, pravimo cupcake-ove za početak od starih kugli i uzet ćemo neku ili akrilnu boju ili temperu, bilo šta, i to će biti kao šlag koji se sliva na vrhu cupcake-a. Da, samo da ne dođete u iskušenje da pojedete na kraju jer izgledaju stvarno primamljivo. Da. Nemojte. Obojimo taj vrh i treba će nam ova korpica za mafine ili tako te neke projice, kolačiće, zašto već koristite. Pa cupcake-ove. Ili cupcake-ove, da. Ta korpica i to će nam biti u donjem delu i to će biti jedan slatki cupcake na našoj jelki. Da, samo ćeš isto zalepiti od ozdo, jel da? Da, zalepit ćemo malo lepka, glugana ili čime god već hoćete. Zalepiti i to možete i da pospete neke mrvice, šljokice, okice, šta god želite. Evo, ovde imamo razne varijacije na temu, ali slatki su. Jesu slatki. Mislim da će lepo da pristaju. Može, može, može. Evo, stavljamo. Evo ih. Sada već postaje ozbiljna jelka. E, sada, ovo nam je asocijacija na žvake, one, znaš one žvake u listićima, što su se obično, ranije su se više prodavale. Znamo, našto ne dugulja. Pet žvaka, da, u pakovanju žvaku. Da, hoću žvaku, hvala. Da. E, da. Inače, ja povolim žvake. Napravit ćemo na taj asocijacija na žvake, tako što ćemo dve trake. Ovo je onaj sunđerasti materijal, ima da se kupi u svim ovim kreativnim prodavnicama, kineskim, znači na raznim mestima sad ima ovaj tih materijala. I sečemo na trake. Kao da, kao sunđer je. I sečemo na trake i ovako ga uvijemo bukvalno. I kako smo ga uvili, malo ovako stegnemo da on ostane u tom položaju i pustimo. A samo to? Da, bukvalno to. Evo ga, vidiš. To je to. I žvaka. Da, i eto je žvaka i samo nam treba žičica da probušimo tu vrh. Evo, kao što smo ovde uradili, ovo je ona obična paljena žica. Možete čime god hoćete. Evo sad ću ti pokažem, jako lako se buši ovaj materijal. Znači, samo probušiš oba sloja i to je to. I to je to, evo ga. Da. Imamo žvake. Da, imamo i žvake za našu jelku. E, pa baš mi se sviđa. Evo. Da. Odlično. I lizalice možemo da napravimo od istog ovog materijala, tako što ćemo ove trake da uvijemo, ovako ćemo da ih urolamo. Možete dve, tri da stavite, najbolje različitih boja da bi lizalica bila šarena. Ovako uvijamo, uvijamo, uvijamo. Ako hoćete da budu malo veće, možete na to da dodate još jedan sloj traka. Još to je jestiva, kako izgleda kao jestiva. Jeste, da. Nije izgleda. Da, možete još. I u svakom slučaju ovde pred kraj bi bilo dobro da stavite ili neku tračicu ili ovaj silk. On će nam služiti za vezivanje. Znači, mi sečeš, molim te, samo ovde. E, super. Znači, zakačili smo taj silk na kraj, završili sa ovim umotavanjem i sad nam je ostalo još da probodemo ovu... Ovo nam je u stvari za roštilj, ovi štapići, da. To će da bude lizalica. Probodimo lagano kroz sve slojeve. Može da prođe. Može da prođe. Evo, morat ću ovako da ga spustim. I to nam je jedan lili hip. Eto ga. Vidiš kakav je? Odlično. I samo može da bude i šire. Ovaj višak isečete. Ovde smo napravili i sa više slojeva. A u stvari ovo služi da bismo okačili ovi. Da, taj deo nam je za kačenje. Samo ćemo tu da vežemo za jelku. Možemo i da skratimo. I to su nam lizalice. Ima ih ovde puno. Evo ih ovde su. U svim bojama može i trobojne. Super su lizalice. Jesu, da. Da, baš je slatko. I lizalice za jelku. Čekaj da
se popnemo. Ja, ali ako budem pravila ovo kod kuće, da drljala se. Moj mali će hteti stvarno sve to da... Da pojede. Da. Da. Ako imate decu do 3-4 godine... Možda, da. Da. Onda nije baš preporučljiva ovakva jelka. Ali baš je slatka. Da. I imamo i te bombone, samo smo velike napravili. Da, ovo smo već pokazivali, samo su sad velike. Da, da. Hvala. Još vam vrh hvali, morat ću njega. Vrh sledeći put, evo kad se već gore. Hvala. Thank you.